Dobar dan. Kažu da je roditeljstvo zadatak koji obavljamo najveći deo svog života, a da je istovremeno jedini zadatak za koji nas niko nije školovao. Da li baš spontano možemo biti roditelji, da li možemo da pronalazimo uzore u onima koji su nam prethodili, jer kažu da se vaspitanje deteta započinje ne rođenjem deteta, nego rođenjem njegovih roditelja. Mislim da se malo izgubio kompas kod roditelja kada je vaspitanje u pitanju. Postali su vrlo nesigurni, ne znaju šta je dobro za njihovo dete, prestravljeni su, sve više se plaše sopstvene dece i time gube svoju ulogu. A kad vi nemate ulogu roditelja, vi ne možete dete da vaspitate. Dete mora da zna ko mu je roditelj, ko su mama i tata, ko su mu oslonci, ko su učitelji, vaspitači. I da bi se na te ljude oslanjalo, dete mora da dobije od njih dovoljno impulsa koji govori ovako, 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 ovo je dobro, ovo je loše, a ne ono pitanje šta bi ti hteo? Znate, da li bi ti išao danas u vrtić ili ne? Verujte mi, roditelji sa 4 godine dete ne zna šta hoće. Zato vi postojite da mu kažete šta treba da se uradi. Jer ako ono može da sa 4 godine da donosi tako jedne ključne odluke, onda je to dete preopterećeno, preplavljeno stresom, jer sad ono treba da donese važnu odluku, a nema dovoljno životnog iskustva, mentalnih kapaciteta, ničega za takvu odluku. Znate, možete ga pitate šta ćeš da obučeš, roze ili crveno ili plavo, to je nebitno. Ali sve ostale odluke morate da se držite svoje uloge. Ja sam roditelj, ja znam šta je za tebe dobro, ja znam šta je loše, ja preuzimam roditeljsku ulogu i ja donosim odluke koje su za tebe dobre. Ja nisam za to da se deca zlostavljaju i da nemaju nikakva svoja prava, to niko ne potencira, ali nisam ni za to da se deci daju ona prava sa kojima ne znaju da funkcionišu i da se roditelju uskraćuje roditeljska uloga. I to sada kad čitate razne članke po svetu, to je jedno pomodarstvo koje čak dovodi do toga da sada će dete od 4 godine u Irskoj da pitaju da li je on dečak ili devojčica, on tek shvatio da postoji. Znači, mi idemo u neke krajnosti koje nisu adekvatne za zdrav razvoj deteta. Možda sam ja konzervativna, ali po meni uloga roditeljska je jako bitna i dete je zaštićeno od strane roditelja, učitelja, nastavnika. Naravno, niko nema pravo da ga zlostavlja, da ga maltretira, ali isto tako ne možemo da damo detetu pravo da krši autoritet, da ne poštuje nikoga, da prelazi svaku granicu, zato što time mi njega ne vaspitavamo demokratski. Mi mu oduzimamo sigurnost. Detetu sigurnost pružaju granice koje roditelji postave. Ako mi pustimo sve na izvolite, mi smo dete doveli u situaciju da ono više ne zna gde mu je mesto. I kad je dete naviklo da od najranijeg uzrasta ima okvir, ima autoritet, ima roditelja, ima pravila igre, ima vrlo jasan ritam života, onda i kad dođe u taj pubertet, on, naravno, buniće se, to pripada pubertetu, bit će nezadovoljan, želeće da probija te granice, želeće nešto svoje, ali će znati da postoji taj okvir u kome može da se kreće i znaće da roditelj postavlja taj okvir, ne postavlja ga dete. I naravno, roditeljima, kad je to velika frustracija, kad ne znaju šta će sa detetom, onda kažu pa pusti ga, sve će biti dobro. Pa i znate šta, neće biti dobro. Kad ga pustite, onda bude raspušteno dete. Sutra i raspušten čovek, bez ikakvog osjećaja, obaveze. Zato imamo problem sa empatijom. Mi imamo tinejdžere koji daju sebi za pravo da tuku i zlostavljaju svoje vršnjake. Mi imamo mlade ljude bez trunke empatije. Pa šta se desilo? Gde je nestala ta empatija koja je urođena? Ja se pitam da li je moguće da neko zlostavlja drugo dete i da ostali umesto da priskoče, da pomognu, oni snimaju to i od toga prave zabavu. Pa gde je tu ljudski odnos prema drugom biću? Nestao je onog trenutka kad su roditelji postali sluge dece i kad su sve pustili na izvolte i kad su deca postala mali carevi koji ne moraju da imaju obzira ni prema kome osim prema sebi. I znate, to je onaj deo kad meni roditelji dođu i kažu pa znate, mora da bude srećan, zadovoljan. Pa
Pa znači ti si srećan i zadovoljan, ali ajde da gazimo po svima drugima da bi ti bio srećan i zadovoljan. Ne, nije cilj da ti budeš srećan i zadovoljan i jedini cilj. Da, bit ćeš zadovoljan i srećan onog trenutka kad budeš bio zdrav član zajednice, koji ima obzira prema drugim ljudima oko sebe, koji ima razumevanje za slabe, nemoćne, za siromašne, za ugrožene. Tada ćeš i biti biće koje je ispunjeno, jer brine ne samo o sebi, nego i o drugima. Deca su samo produkt onoga ko smo mi i ko je ovo društvo. Kad izađete na ulicu i vidite svu tu decu, to je ogledalo nas. To je ono gde je Srbija danas. Mi ne treba da se čudimo i da osuđujemo tu decu, nego treba da se zapitamo šta smo mi kao društvo učinili, gde smo mi tako žestoko omanuli, da naši mladi ljudi, deca najranijeg uzrasta, tinejdžeri pa i mladi ljudi se ponašaju kao potpuno otuđena bića koja su odavno izgubila vrednosni sistem. Znate, izgubiti vrednosni sistem znači izgubiti kompas. Vi više ne znate gde idete. Kad vi nemate vrednosni sistem, prave, zdrave vrednosti, vi ste izgubljeno biće. Obično se smatra da zbog uslova života roditelji sve manje imaju vremena za svoju decu. Međutim, dužina vremena koju ste sa detetom proveli ne mora biti značajna ako je vreme provedeno sa decom bilo vreme u kome ste im preneli prave vrednosti, one u koje i sami verujete. Roditelji, zbog promene koja se dešava u društvu, produženog radnog vremena, prevelikog stresa, sve manje imaju vreme za dete i sve manje imaju mogućnost da razgovaraju sa svojim detetom, a pritisak od strane društva, škole, okoline je postao sve veći i mi tu počinjemo da gubimo decu i ne dajemo im adekvatan vrednosni sistem. Gledajte, vi sada kad pitate neku decu, srednjoškolce koji su 18, 19, 20 godina, da volontiraju samo sa decom sa posebnim potrebama, neće vam se niko javiti. Jako teško nađete volontere za to. Ali da ih zovete na neku žurku, svi će pohrliti tamo. Znači, roditelji su izgubili mogućnost da budu model i da daju adekvatan vrednosni sistem. A malo ima tog problema da roditelji sami žive takav život. A drugo, izgubili su svoje ne. Izgubili su ne može zato što ja smatram da je to za tebe loše. A deca su postala vrlo uporna u tome da pripadaju nekoj kvazi eliti koja diktira kako će se izgledati, kako će se živeti, koje su prave vrednosti, šta se oblači, kako se živi i novac je postao ona najveća vrednost, a sam čovek je izgubio vrednost. Tako da će ljudi se radije okrenuti novcu nego da pomognu prvom čoveku pored sebe. To je, znate, ta tuga ovog društva. Mi smo, kad pogledate, imali ogromne krize. Ko su roditelji danas? Roditelji danas su oni koji su 90-ih i, znate, nisu imali šta da jedu, šta da obuku i živeli na ivici siromaštva. I to su deca koja su odrastala pod ogromnim stresom u ratno vreme, sa izbeglicama, sa poremećenim vrednostima, sa haosom. Oni su danas postali roditelji i u tim svojim neprocesuiranim traumama oni žele svoju decu da spasu od neke traume i tako imamo taj disbalans. Imali smo totalan haos, ekonomsku krizu, a danas imamo totalno drugi, znate, deo gde detetu sve. Sve ono što ja nisam imao, često čujem od roditelja, ali ja želim da on ima sve ono što ja nisam imao. Ali da li njemu sve to treba? To što vi to niste imali ne znači da će danas usrećiti to dete. Postavlja se pitanje da li detetu to treba, da li mu je na korist, da li je ona prava stvar za njega. Tako da moramo da razumemo da roditeljima neko mora da pomogne, da razumeju šta rade, da osveste, postanu svesni ovo što radimo nije na dobit ni nama, ni našoj deci. Ne spašavamo ih ni od kakvih trauma, naprotiv, uvodimo ih u haos i ludilo. Roditelji često nisu svesni da su sami žrtve konzumerističke kulture. U tom smislu i decu uvlače u sve ono što deci nije primereno.
Još češće, roditelji kroz svoju decu pokušavaju da ostvare i neke svoje neostvarene ambicije. To se naročito vidi kada je reč o sportu ili o deci koja se bave nekom umetnošću. Takođe, pod uticajem sredine, roditelji pristaju na to da deca učestvuju u programima koji nisu namenjeni deci ili još gore da izvode programe koji su daleko od dečijeg uzrasta. Mislim da je to jedan veliki vid zloupotrebe dece, a i drugi deo, mislim, to je jedna, jednostavno rečeno, nekultura. Znači, mi uvodimo decu u jedan šund od najranijeg uzrasta i onda se čudimo kad dođu u pubertet i izgledaju ko polugole, devojčice po školama. Kažemo, vidite kako je došla u školu. Pa došla je onako kako smo je mi pripremili da bude i gde smo mi stavili akcenat da je nešto vrednost. Tako da jako puno jeste zloupotrebe dece, ali o tome ne pričamo, mi pričamo o fizičkom zlostavljanju i na to smo stavili najveći akcenat i svako dete koje se pojavi što bi moglo da nalikuje na fizičko zlostavljanje, mi ćemo da se bacimo kao orlovi na to, ali nećemo se baciti na jedno psihičko, emotivno zlostavljanje koje je uvek prisutno kada detetu nudite nešto što nije za dete. I tako imamo roditelje koji uvijek kupuju devojčicama od 6-7 godina tange i oblače ih, ne znam kako, to nije vid zlostavljanja. Znate, to je prerano uvođenje dece u seksualnost i to spada u vid zlostavljanja. Kada se nađemo pred problemom, obično počnemo da se bavimo decom. Suština je u tome da počnemo da se bavimo roditeljima ili, ako smo roditelji, da se pozabavimo sobom. Jer mi smo ti koji olako prihvatamo uticaje koji dolaze s polja, ne baveći se sobom i posežući za instant savjetima koji stižu iz drugih kultura i tradicija. Mi kao psiholozi učimo i primamo puno resursa iz različitih zemalja, ali mislim da imamo obavezu da imamo kritičko mišljenje. A drugo, nije sve u našoj tradiciji tako loše. I znate, nije sve ono što mi imamo za bacanje. Ali mi moramo prvo da naučimo da verujemo sebi i da cenimo sebe, a ne da stalno tražimo s polja vrednost i da je onda, znate, to vam je kao kad biste palmu posadili u Beograd. Tako će i da uspe. Znate, ne može palma da raste na Kalemegdanu, tako isto ne mogu mnoge stvari koje mi preuzmemo kao vrednosti da budu implementirane ovde, a drugo, nisu sve ni dobre. Ja u psihologiji kažem ne postoje 12 koraka do sreće, ni 5 koraka do zdravog roditeljstva, ni bilo šta drugo od toga. Jako puno je literature koja nas upućuje kakvi roditelji treba da budemo. A mi smo onda zaboravili da postoji nešto što se zove i majčinski instinkt, koji je urođen, koji je deo nas. Verujemo svima drugima osim sebi. Jako je važno da se zapitamo šta imamo pred sobom, da zavirimo duboko u svoju dušu i da vidimo koje su to stvarno prave vrednosti koje želimo da prenesemo. Ja bih vam preporučila, pre nego što čitate milion knjiga, ima u njima i dobrog, ima i lošeg, morate budete kritični prema onome što čitate, a sve preispitujte u skladu sa onim što živi duboko u vašoj duši. A to jesu u stvari prave vrednosti. Roman Oslikani veo Williama Somerseta Moma prvi put je objavljen 1925. godine i danas kada ga čitamo možemo da kažemo da je vrlo moderan za vreme u kome je nastao. Glavna junakinja, engleskinja Kitty, sticajem životnih okolnosti našla se u Kini u središtu epidemije kolere. Roman prati njen razvoj, ali i razmatra pitanja međuljudskih odnosa, braka i čovekove sposobnosti da se menja i da prašta. Oslikani veo je roman Somerseta Moma iz 1925. godine. Prvi put je izlazio u časopisima kao što su Cosmopolitan i Nash Magazine. Naslov je referenca na sonet Percija B. Shelleya koji glasi: ne dižite oslikani veo, oni koji žive smatraju životom. Kao što sam kaže u predgovoru romanu, Mom je temu za delo našao u
Danteovom čistilištu koji je čitao dok je kao student boravio u Italiji. Tu se pojavljuje priča o ženi koju muž, kada zatiče u neverstvu, odlučuje da kazni tako što je prognan na mesto gde će biti zaražena bolešću od koje će umreti. Dakle, ova tema se takođe provlači kroz Osikani veo, iako je on potpuno strukturno drugačiji. Dakle, Osikani veo je priča o Kitty, mlade devojci iz londonskih krugova, koja na nagovor prijatelja i porodice odlučuje da se uda za Waltera Fayna, koji je bakteriolog, i da sa njima ode u Kinu, u kojoj tada vlada epidemija kolere. Kada Walter shvati da mu je žena neverna, on odlučuje da zajedno pođu u žarište epidemije kolere. Daleko od porodice prijatelja, od krugova u kojima se kretala, Kitty ima vremena da porazmisli o svojim postupcima, da upozna neke nove ljude i sve će to baciti senku na njen i Walterov odnos. Roman je imao 3 filmske adaptacije, prva je iz 1934. godine sa Gretom Garbo u glavnoj ulozi, dok su u onoj iz 2006. glavne uloge pripale Naomi Watts i Edwardu Nortonu. Jednostavan predmet proizveden od lučno oblikovanog drveta služio je za olakšano prenošenje tereta u celoj Srbiji. Obramice su imale mnogostruku upotrebu, a prenosile su različite vrste kulturoloških poruka. Obramice su ženska alatka za transport dobara, ali su obramicu pravili muškarci za žene. Tako da, stalno ponavljam, ali jeste tako, za razliku od stereotipa koji trenutno, ja mislim, u okruženju postoji o zaostaloj subordinacijskoj tradicionalnoj kulturi u kojoj se, kako i kaže jedna od legende, zna ko kosi, a ko vodu nosi. Obramice su jedan, čini mi se, odličan primjer kako je stvari tradicionalna kultura i ta domaćinstva u narodnoj kulturi, kako su isključivo funkcionisala na osnovu saradnje i dobre volje. Na osnovu razlika u oblicima, dekoracija i vrstama materijala moguće je ilustrovati šire kulturološke, ekonomske i uopšteno društvene odnose na prostoru Srbije u doba kada su ovi predmeti bili korišćeni. Bilo koja, a pogotovo narodna kultura, počiva pa rekao bih, na 3 stepena. Prva je, pogotovo ona koja je oslonjena na kulturu privređivanja. Prva je da alatka bude što bolje prilagođena, da ima što bolju ergonomiju i što bolju iskoristljivost. Ukoliko dobijete tu vrstu satisfakcije, posle toga sledeća faza, rekao bih, bi bilo ukrašavanje, jer svejedno postoji potreba za estetikom. Kada ga ukrašavate i kada je spojeno sa onim prvim stepenikom, onda već počinju i pritom ima tu, da kažem, dozu ličnog. Svaka obramica je, pored svega, bila namenjena nekom i najčešće koristila jednu ili 2 osobe. Kada to postane lično, onda već počinjete, i pritom je potrebno svakodnevno obezbeđujem što bolju egzistenciju, onda postoji treća potreba, a to je da se poveže sa silama prirode i božanskim. Tako da počinjete njemu da pridajete neke osobine koje ne potiču od njegovih od realnih svojstava obramice, nego se smatra da tim ukrašavanjem vi, kako da kažem, prizivate ili obezbeđujete neku komunikaciju. Obramica postaje ukrašavanjem, različitim vrstama ukrasa, ali na kraju krajeva i samim svojim izgledom, oblikom, zato što neke od obramica na krajevima imaju izgled jelena, ti krajevi, te glave imaju stilizovano, naravno, izgled jelena ili konja, čak ptice. Na taj način vi tražite i obezbeđujete da sile prirode i božanske sile putem, rekao sam to, nekog nedodirljivog Wi-Fi gromobrana uđu u tu obramicu i na taj način vam pomognu da ponovo što bolje iskoristite obramicu. Čak i kada izgledaju da nisu oblikovane, oni imaju u tom sistemu vrednosti narodne kulture, oni imaju vrlo jasnu poruku koja je usmerena vertikalno, to je prema božanskom, ili nadole prema dušama predaka koje su u svakom slučaju uticale, kako se verovalo, na naš život, i horizontalno pokazivale su ko je osoba koja nosi obramicu, iako ne kao današnje uniforme, ali su svejedno bile
neka vrsta QR koda za ono vreme. Izložbom sa obramicom niz puta autora doktora Marka Stojanovića predstavljena je kolekcija obramice Etnografskog muzeja u Beogradu kao i obramice iz Muzeja Vojvodine. Izložba će trajati do 15. decembra u Etnografskom muzeju u Beogradu, a dostupna je i ljudima s invaliditetom. Još se priprema zimnica. Mnogi su već odustali od domaće kuhinje i domaćeg pripremanja zimnice, ali ne i roditelji kojima Tomislav, ne svojom voljom, treba da pomogne. Ne možeš da ga dobiješ zato što s nekim razgovara, da, i poprilično je nervozan. Ma kakav sad kompot od breskve? Ženo Boži, da li ste vi normalni uopšte? Pa mi imamo džemova i kompota koje će naši praunuci da pronalaze, kao u piramidama. Šta? A vole deca, vole, jeste, jako vole. Kad si, molim te, posljednji put videla nekog od njih da jede džem? Šta? Koliko si kupila paradajza? Mislim da je baba Mira, da. Ne znam, on toliko viče. Čekaj, samo da te pitam. Znači, plava kesa je za baba Miru, a crna za baba Lenku, ali da? Dobro, okej, ajde, ljubim te, čao. A, ne. Pa kad ste znali sami da kupite, pa sad lepo sami to sve kuvajte, secite, meljite, radite šta god znate, ne zanima me uopšte. Samo jednu stvar da ti kažem. Nemoj da vam pada na pamet da me sutra zovete kad vam ne bude dobro, da bi se žališ kako ti preskače srce, kako te bole zglobovi, to me ne zanima. Dobro? A domaće je mnogo bolje, jeste. Molim te, samo mi reci da oni koji nemaju domaće ti gladuju. Jeste. Aha, deca, za decu. Pa molim te, nemoj mene da zoveš. Pozovi svoju unuku, neka ti ona pomaže. Ja imam da učim. Ne. Mama, tu sam, kaži. Ma ništa mu nisam rekla zato što on ne prestaje da priča. Pa znaš, ono njegovo samo viče. Nisam mu ništa još rekla zato što toliko viče da ne čuje nikoga oko sebe. Stvarno, ne znam, niti me zanima više ni kompot, ni paradajz, ni ništa. Zaista me ne zanima. Ne, nemamo flaše, mi ih bacamo kad ih potrošimo. Šta je sad? Pa ako ti je rekla Katarina, zašto mene zoveš? Nju zovi, jeste, naravno. Ajde, zdravo. Čekaj, završio je. Ajde, sad ću da mu kažem. Ajde, ćao. Hvala Bogu da si završio. Mama mi je sada javila da imamo i flaše i tegle. Na terasi su o velikoj plavoj kesi, to ti je za baba Miru, a u crnoj za baba Lenku. I molim te mi reci, zbog čega se toliko nerviraš? Zašto toliko vičeš? Šta je te? Ama ženo, kako da se ne nerviram, čoveče, kupila je 60 kilograma paradajza. Jesi ti svesna koliko je 60 kilograma paradajza? Pa ko će to da potroši? Ajde, molim te sad i ti. Prvi se hvataš za flašu. Prvi se hvataš i onda kažeš nema ništa lepše od domaćeg paradajza. A sad zameraš. Dobro, paradajz u redu. Ali, džemovi, kompoti, pa nama je pun podrum i špajz do pola pojedenih tegli i posle ih bacamo. To je nerazumno, to nije normalno. Dobro, kako god. Ja sam ti rekla za flaše i tegle, ostalo se vi dogovorite, ja onako imam svoje muke. Treba da rešim master rad koji mi se smučio. Aha, pa nemoj da ti se smuči, ti lepo idi pa pomozi babi, to ti je primenjena ekologija, znaš, sunce moje? Važi. Ljudi moji. Šta je reče? Gde su plave tegle, crna kesa, baba Lenka, plava, baba Mira? Molim, Katarina, šta je sad? Kako da ne budem nervozan, čoveče Boži, pa sprema zimnicu kao da vojsku hrani. Šta? Ona zimnicu sprema sa ljubavlju, a ja joj unosim nervozu pa da ne dolazim. Mislim, stvarno, ovo je prevršilo svaku meru. Šta ću da radim? Pa otići ću tamo da joj pomognem, da vidim šta treba. Eto, to ću da uradim. Ajde, zdravo. Ajde. Čoveče, ja sam netaktičan. Samo sam ja netaktičan. Svi drugi imaju takta, jedini ja pravim problem. Šta sad ova hoće ponovo? Šta je? Što da ne idem? Što da joj ne nosim flaše? Šta je rekla? Katarina, zaista nemam nerava iza tebe više. Nemoj da me nerviraš, molim te. Zdravo.
Katarina, tebe ni rođena majka neće da primi nazad. Ma neću da im nosim flaše, šta me se tiče, nek rade šta znaju. Šta je rekla? Plavoj kesi su za baba Miru, crnoj za baba Lenku. Moj Tomislave, robe ženin. Ovo je bila emisija Sve boje života. Mi smo za vas i sledeće nedelje na drugom kanalu RTS. Doviđenja.